Dobar dan. Ćirilica je, kažu mnogi, najlepše pismo na svetu. Svakako je najsavršenije pismo. A inače, ćirilica je naše identitetsko pismo. Ona je zastupljena u brojnim segmentima. Jedna od njih svakako je kaligrafija. Sa nama je ovog trenutka Miloš Stanić, koji se, kako kaže, bavi iz hobija pisanjem i proučavanjem ćiriličkog pisma i kaligrafije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hajde krenemo od samih početaka. Kroz istoriju rekli ste da ste istraživali dosta o ćiriličkom pismu vezano za kaligrafiju. Pa šta možete da nam kažete o tim samim početcima? Pa ovako, ja bih prvo rekao da je ćirilica nama, odnosno pismenost Srbima, data od Boga. Znači, mi smo još u srednjem veku, mislim, ja znam za one teorije o vinčanskom pismu, pa to etrursko pismo, pa tako dalje. I mislim da tu ima nečega. Ali treba to još dosta publikovati, raditi na tome. I ja sam se više fokusirao na našu istoriju srednjeg veka u kojoj imamo da otkrijemo i tekako mnogo stvari. E, zato, na primer, treba imati u vidu da u vreme kada je nama data pismenost, Vizantija, odnosno to drugo rimsko carstvo, je bilo najveće carstvo sveta. Ono što je danas, ne znam, Amerika, to je bilo nama na granici sa našom zemljom, jel? Odnosno, mi smo bili deo te Vizantije. Tako da, kada je nama data pismenost, ona je pošla od Ćirila i Metodija, koji su bili, znači, zvanični državni službenici te Vizantije, i oni su krenuli putem Srbije, Bugarske, znači, da opismenjavaju Slovene. I tada smo mi formirali naše pismo. E sad, vrlo je interesantno to, zato što, na primjer, vi u svakoj kupoli svih pravoslavnih hramova imate sliku Hrista Pantokratora. Onaj Hristo drži dva i drži knjigu u ruci. E, mnogi ljudi ne kapiraju da je poenta te knjige, misle da je to Biblija, ali Biblija nije postojala u Srbiji sve dok je Vuk Karadžić nije preveo tamo u 19. veku, jel? A pre toga mi govorimo o novom zavetu, znači on drži pre svega Novi zavet i Zakonik. Zaboravlja se da je crkva u srednjem veku bila pre svega prva civilna institucija države. Pre toga su bili, nisu postojale institucije. Imali ste kralja, ratnike, ali same civilne institucije nisu u toj meri razvijene bile. I onda crkva postaje i sud, i uprava opštinska, i muzej, i škola, i bolnice, seoske neke zadruge koje pomažu trgovini lokalnim seljacima i selima. E sad, u vreme kada je nama data pismenost, mi govorimo u stvari o prevođenju Novog Zaveta na naš srpski jezik. A to je ogroman problem bio u to vreme, jer u to vreme papa je podigao inkviziciju i krenuo u Sveti rat baš protiv onih koji su prevodili Sveto pismo. Tako, na primer, u to vreme je postojala Velika Moravija koja je dolinom Morave išla gore i obuhvatala razne plemenske, da kažem, slovenske saveze. I oni su, Ćirilo i Metodije su pre svega krenuli da opismenjuju tu Veliku Moraviju. Čiji smo mi bili deo? Neki sad ima dve škole, jedna kaže da je to Srbija u stvari bila glavni deo, a danas više popularna škola kaže da je to pitanje tamo Češka i Slovačka i tako dalje. E sad, u Slovačkoj, Češkoj, Poljskoj, vi ste imali na početku ćirilično pismo, odnosno pravoslavne crkve, ono što danas ne postoji, te zemlje su katoličke danas, i do praktično 19. veka pisali su na latinskom. Njima je bilo, oni su bili sprečeni da razviju svoj jezik i pismo na način kako je to Srbija, recimo, imala. A šta je Srbija imala? Znači, ja kad kažem da je pismenost data od Boga, ja to stvarno i mislim. Znači, naša prva umetnost, prva pismenost je išla kroz prepisivanje Novog Zaveta. Prve pesme naše su u stvari u formi molitve. Prva slikanja su ikone. Onda da pričamo o arhitekturi, o kolažu, o raznim tim nekim umetničkim formama koje su se razvijale u okviru crkve. Hajde da dođemo sada, recimo,
dođemo do toga kako ćirilica nadahnjuje kaligrafe i šta je bio vaš uzor, na primjer? Znači, moramo da se vratimo u ono vreme da bi shvatili šta je značila jedna knjiga. Knjiga je bila jako skupa, nisu postojale štamparije. Da ne kažem da nije postoji internet i mediji. Knjiga je bila sve, prozor u svete. I ta knjiga je bila u vrednosti, na primjer ako govorimo o vreme Nemanjića, kao kad biste danas imali najmoderniji BMW džip. Bukvalno je ta vrednost bila u pitanju, jer sama knjiga je pisana na pergamentu, znači na kožama koje dobijate od koza ili ovaca. Znači, da biste napravili knjigu od par stotina stranica, vi ste morali zaklati stotinjak ovaca ili koza da bi se dobio pergament, odnosno dobio taj, da kažem, papir na kome se pisalo. Onda se ona koričila, pa je bila otučena često zlatom, dragim kamenjem i bila je izuzetno vredna. A knjige su u početku bile rukopisne i to je ono što je mene privuklo, znači sama ta tehnika, šta su ljudi radili, kako su radili. Znači prva stvar, kad vi pogledate vizuelno, knjiga je sastavljena iz, imate znači, tekst, ali imate elemente koji su manje poznati kod nas, recimo male sličice. Kod nas je popularan naziv iluminacije. Evo ja ću pokazati, imam par primjera, sam odštampao da bi prikazao. Evo, na primjer, ovo je jedna iluminacija. E sad, pogledajte koliko tu ima detalja i koliko tu ima šanse da pogrešite. Znači, da. Ovako nešto napraviti slobodnom rukom je prava umetnost. To je moralo, sigurno se radi nekoliko puta, niko nije to mogao baš bez greške da izvede. E, to je jedna iluminacija. E sad ima jedan jako nesrećan splet okolnosti što mi to uopšte zovemo iluminacije. Jer iluminacija je latinski izraz. Mi imamo svoj izraz koji je mnogo lepši, a znači potpuno isto, svetlopis. Jeste, ja imam jedno pitanje, sad ste me predupitali, evo, ovo su, šta recimo, su to svetlopisi? To su svetlopisi, evo, to su sličice recimo iz Miroslavljevog evanđelja. To su male sličice koje su korišćene za prva slova na početku pasusa ili strane. Znači, gde je nešto simbolično nacrtano ili neka životinja ili neki sveštenik ili šta god. Znači, ali bukvalno su male umetnosti. Druga stvar koja je recimo isto jako bitna, a nalazi se u tim rukopisnim knjigama, su kaligrafski vjaz. Ovo je ili kaligrafski vez. Po tim nazivom je nama poznat. Ovo je jedan primer kaligrafskog vjaza. I sad, teško ga je čitati ako ne znate o čemu govori i šta tačno piše. Ovo je kao neka vrsta šifrovanog potpisa. Znači, tu imate razna slova koja su često isprepletana, naslonjena jedna na drugo, dele istu crtu ili sakriveno malo slovo unutra i tako dalje. I to je dosta teško pročitati, a mi danas ne znamo ovo da čitamo. Većina... Ne znamo. Sad sam htjela da pitam šta treba da znamo da bi mogli da pročitamo. Na koji način možemo da usavršimo prepoznavanje? Pa evo primer, čitao sam jednog našeg istoričara i on priča kad je učio istoriju tamo u vreme Titove Jugoslavije na fakultetu, recimo na filozofskom fakultetu, na katedri za istoriju srednjeg veka Srbije. Latinski je bio obavezni predmet, a staroslovenski je bio izborni predmet. Njegovo pitanje i rezonovanje je bilo kako je moguće da neko proučava istoriju srednjeg veka Srbije, a da ne zna staroslovenski. To je potpuno nemoguće. Mi imamo čitave generacije istoričara koji nisu upoznati sa našim pismom i koriste latinske izvore za našu istoriju. Tako da je ćirilica i priča o ćirilici pre svega usko vezana sa našom istorijom. Evo, daću primjer jedan. Ovo je recimo povelja kod Romanića, gde se on potpisuje i većina, i svi naši kraljevi su se potpisivali u formi vjaza. Znači, to su ta slova koja su i prepletena i gde nešto piše, a sad vi ako nemate iskustva, teško to možete da pročitate. I zato, recimo, lako prolaze te tvrdnje, na primjer, da je Tvrtko bosanski kralj. A lepo kad se ovde pročita, vi možete da pročitate šta ovde piše. A ovde lepo piše Stefan Tvrtko, voljom Božijom, kralj Srbije, Bosne i Primorja. E, sad to tu sve piše.
Ali... Sve čega zavisi kako se pišu ta slova? Šta je ono što sam baš i malo pripitala? Šta je ono što mi treba da znamo da bi umeli da pročitamo? Koliko je teško savladati? E, pa sad je tu interesantno jer je vjaz jedna vrsta umetničke forme. Znači, u pitanju je sloboda samog pisa. On nema nikakvih specijalnih pravila. Rusi su to pokušavali da sistematizuju. Ja ne znam da li imam taj njihov, na primjer, gde su oni nešto pokušavali vjaz da sistematizuju pa da vide razne forme. Ovo su ta, po dva slova su napisana na različite načine. Ali ja sam ovo gledao i proučavajući naše, recimo, povelje i naš vjaz, ima mnogo formi koje ovde koje ne postoje. Ovo je samo jedna od mnogo strana, donosim je čisto da vam ilustrujem kako to izgleda. Šta je sad tu još bitno? Kako se stručnici snađu onda, kako pročitaju nešto? Ako je pa dobro, ne, moram da kažem da ima puno stručnjaka. Ima naših stručnjaka koji su vrsni u staroslovenskom i koji čitaju te povelje i tako dalje. Ali je problem što nama, običnim ljudima, nešto ovako ne bi trebalo da bude problem da pročitamo, jer nije komplikovano, stvarno ne treba vam neko detaljno znanje staroslovenskog da biste znali. A inače, staroslovenski, to je od... da kažem, počelo se uvodi od kralja Aleksandra. Pre kralja Aleksandra i pre Tita izraz je bio starosrpski. Recimo, Šafarik tvrdi on u svojim knjigama govori o starosrpskom, a ne o staroslovenskom. Tako da je to još jedna stvar koju smo mi usvojili, a koja nam kvari sliku o svojoj istoriji. Mi danas nismo u stanju čitamo povelje, nismo u stanju da čitamo natpise na freskama, mnoge značajne stvari tu postoje. Onda imate one groblje sa stećcima, lepo piše, ali ljudi nisu u stanju da pročitaju. To se preteče neke ove naše ćirilice, koje nas je, možda možemo da kažemo, da nas je naš veliki reformator malo i razmazio, pa nam je sve pojednostavio. Yes. Ali dobro, zato je naša ćirilica najsavršenije pismo, ali tako? Neki kažu najlepše, pogotovo kaligrafi. Pa jeste najsavršenije u tom nekom smislu, ali moram da kažem da smo na jedan način i izgubili. Zato što vi, neko je lepo to definisao, vi imate pravljenje reči po zvučnosti, gde mi sad izgovaramo onako kao što pišemo kako izgovaramo, ali smo izgubili reči po tvorbi. Jer na način u starosrpskom kako je pisano, vi ste imali malo je komplikovanije to iščitati, ali vam je jasnije kako je nastala reč, odakle potiče, koji je koren reči, vreme i tako dalje. Znači, jeste, pojednostavljen je jezik, to je dobro za raju, za običan narod. Baš sam to htjela da kažem. Ono što je važno da se približi narodu i da što lakše i što bolje može da se razume i da bude pismenost na najvišem nivou. Svakako, oni koje to bude interesovalo proučavaće sve više, je li tako? I znaće mnogo više o tom. Ali hajde da se vratimo opet na kaligrafiju. Kako sam vam kažem nešto za ovo prethodno. Jedan moj prijatelj, inače monah na Hilandaru, je to lepo rekao. Kaže, sine, u prošlosti ti si mogao da prepoznaš gospodina i kada nema nikakvu odeću na sebi, nikakvu knežesku odeću, jednostavno po načinu kako govori. A danas ti to ne možeš. Danas se to ističe skupim satom, lepim cipelama, kolima koje vozim, telefonom i tako dalje. Znači, izgubili smo malo pojednostavljenjem. Nije to baš da je... Pa dobro, ali cilj je da je pismenost ipak kretala široko... nekako u uzlaznom putanju, je li tako? Jer je bila lakša, da kažemo, svima. Malo pre kad ste spomenuli da je nekad knjiga bila velika vrednost, pa ste je uporedili danas sa džipom, htela sam da se ubacim da kažem da ne bi trebalo i danas, u stvari da se vratimo tome da knjiga bude ono što je najvrednije. E sad, da. Moram, spomenuli ste kako su se tada pravila takože pergamenti na kojima je pisano. Hajde malo više o tome da kažemo. Kako je to pravljeno? Čime je pisano u to vreme? Kako je pravljeno mastilo za pisanje, koja su se pera koristila? Pa ja sam to dosta proučavao, znači pre svega koža, ona se naravno strugala, sastrugali bi ostatke mesa sa kože i onda se sušila na suncu, rastezala i dobijao bi se ta podloga za pisanje. Samo mastilo se obično u sebi je imao čađ, ali ne samo čađ, postojale su i drugi, ima na internetu gomila recepta, ima jedna lepa knjiga koju sam baš sad kupio na sajmu knjiga
koja govori o tim raznim receptima. Naprimjer, jedan od najpoznatijih je koristili su se lišće i žirovi hrasta. Oni kad se ostave neko vreme da odstoje, to možete naći na YouTube-u, kad se ostave neko vreme da odstoje, onda dobijete neku tamnu, nešto se suši, dobija se još tamnije, doda se malo čađi, doda se još malo nekih stvari i dobijete fenomenalno mastilo. Ljudi su bili u stanju sami sebi da naprave od mastilo od stvari koje imaju oko sebe. Ono što je meni lično bilo interesantnije, to su boje koje su korišćene za svetlopise, za iluminacije, za ove male sličice. Znači, to su obično neke zemljani pigmenti, pesak ili lomljen kamen, lomljena stena, ali i zemljana, koju bi oni u tučku lomili dok ne dođu do nivoa onako baš fine prašine. A onda bi se ona mešala sa žumancetom od jaja, znači i to baš samo žumance, bilance se ne koristi, i dodaju malo rakije unutra. I to kad se lepo izmeša, dobijate savršen pigment za farbanje, za oslikavanje tih sličica. I to bi bilo to. Otprilike ima isto interesantnih stvari. Pero se uglavnom koristilo. I od pera su pravili, pera su koristili i za pisanje i za pravljanje četkica. Koja su se pera najviše koristila? Pa gušće, obično. Mada može, ona su najveća pa su najzgodnija. Ali recimo, interesantno je kako su, oni bi ih prvo stavili u vruć pesak. Zato što da bi posle to pero obradili nožem, vrh pera, kost, jel? Onaj koštani deo, da obrade nožem i da dobiju oblik kao što imate na naliv peru, zgodan za pisanje. Ali mora prvo u pesak da bi se malo ukrutilo to pero, jer inače previše savitljivo. Ono, pošto je bušno iznutra, ono kad ga umočite u mastilo, taman malo uvuče mastilo i onda zgodno za pisanje. A četkice su pravile isto na interesantan način, tako što odseku taj koštani deo i dobiju jednu malu tubicu. I onda prevuku preko pera i onaj vrh pera što ostane, to su koristili za precizne četkice za crtanje. Eto, na primjer. Jako lepo, da. E sad, rekli smo da su te knjige, s obzirom na način na koji su se pravile, neki su čak imali pozlaćene korice, bilo u to vreme jako skupe i mogle su da budu meta pljačkaša. Kako to da su, statistike kažu da su očuvane, kod nas najviše očuvane te knjige, kako smo uspeli da ih sačuvamo u tom 18. veku? Pa dobro, sad ta izjava je problematična. Znači, mi smo, za razliku od drugih zemalja u Evropi, najkasnije prestali da pravimo rukopisne knjige, jer je kod nas štampa došla najkasnije, jer je zbog turske okupacije bilo zabranjeno da imamo štamparije. Tako da kod nas je ta rukopisna, rukom pisana knjiga održala do praktično 18. pa čak i 19. veka. Su se prepisivale knjige, zaveti, psaltiri i tako dalje u okviru crkve. A ono što je interesantno, kada vi pogledate knjige koje su kod nas sačuvane, one jesu sačuvane, ali retko je koja sačuvana sa koricama. Korice su obično kasnije dodavane u kasnijim vekovima, kad je obnavljeno, kad su pronađeni ili kad su ih restaurirali, recimo u Narodnoj biblioteci i tako dalje, ali same korice su obično bile isečene, ukradene, jer su optočene bile zlatom i dragim kamenjem, ne samo zlatom. I umetničkim delima, nekad je tu bila neka ikonica koja je napravljena zlatarskom nekom tehnikom, znači baš su bile vredne i to je velika greota. U suštini možemo da kažemo da je taj rukopis bez korica, iako su bile zlatne, ipak ono najvrednije za nas što je sačuvano, ali tako? Jeste, mnogo toga je... Što smo uspeli toliko knjiga da... Pa mnogo toga je izgorelo, mnogo toga je uništeno. Mi smo stvarno jedan mali komadić svega toga uspeli da sačuvamo i najveći deo toga, igrom slučaja, to je ona sreća u nesreći, je radom tog Vuka Karadžića, koji opet po meni malo previše se on idealizuje u celoj priči. Skoro sam bio na promociji jedne knjige, pokazat ću, je to Srpsko blago u Beču.
i Vukova prodaja srpskih relikvija. To je Petar Milatović Ostroški. Čovjek me pozvao na promociju knjige. On inače živi u Beču i proveo je ogromno vreme u Bečkoj biblioteci. Dobio je prvi pristup Bečkoj biblioteci u smislu da popiše sve srpske knjige koje se nalaze u Beču. E sad, kad on krene da popisuje te knjige, obično postoji od koga je kupljena, kako je dospela u biblioteku i tako dalje. I on je došao do cifre da je Vuk Karadžić otprilike nešto malo više od 1000 knjiga prodao za vreme svog života. I u ovoj knjizi on je predstavio čitavu mrežu saradnika koje on imao po crkvama, koji su uzimali... I su te knjige uglavnom pisane ćiriličkim pismom? One su pisane starosrpski, znači ono što mi danas zovemo crkveno slovenskim jezikom, jel? Ali to je ta naša ćirilica koju je Vuk kasnije reformisao. Hajde se vratimo sad da kažemo malo nešto o Miroslavljevom jevanđelju. Kako je ono pisano, šta je sve bilo potrebno? Da, pa Miroslav Jevanđelje, eto, to vam je vrlo interesantna priča. Ja sam u jednom trenutku krenuo da tražim Miroslav. Bio sam na moru u Kotoru, pa sam se tamo šetao i došao do onog, ima jedno ostrovo, zove se Mihuljska Prevlaka, ostrovo Cveća. Tamo se nalazi jedan srušeni manastir. I tu je bilo jedno od prvih sedišta episkopija Svetog Save i verovatno mesto gde je pisano Miroslav Jevanđelje. I onda sam postao zainteresovan oko Miroslavu Jevanđelja. Još sam tu pričao sa tim monasima i onako baš su me zaintrigirali. Onda sam kopao da nađem o čemu se radi i tako dalje. I jedna od prvih stvari koje sam hteo je da vidim to Miroslavu Jevanđelju. I onda ja, kao neko ko se bavi internetom, sam imao ogroman problem da nađem Miroslavo Jevanđelje na internetu. Znači, na kraju sam ga našao, on se nalazi na sajtu Narodne biblioteke, ali tu je, morate da kliknete, pa da okrenete, pa da preskočite, pa da... Nije to tek tako jednostavno i dostupno običnom čoveku. Znači, ni danas nije jednostavno. Ni danas nije jednostavno. Koliko je jednostavno tada napraviti ga. I odlična priča oko Miroslavo Jevanđelja, jer onda sam se ja, recimo, iznervirao i onda sam uzeo to Miroslavo Jevanđelje i postavio ga na svom sajtu, jedan neki blog koji vodim, i postavio ga, namerno ga optimizovao tako da kad vi kucate Miroslav Jevanđelje, to izađe bukvalno kao drugi rezultat odmah iza Narodne biblioteke, ali ideja i cilj mi je bilo da postavim prosti PDF dokument Miroslav Jevanđelja da ljudima bude dostupan, da može neko da to skine i pogleda, jer uopšte nije bilo dostupno. E sad, koliko je to interesantno? Vi danas ne možete da nađete adaptaciju, prevod Miroslav Jevanđelja na modern srpski jezik, ali zato imate Bibliju. Vuk Karadžić je taj koji je preveo Bibliju i doveo u Srbiju. I on je tada imao ogromne probleme sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Niko, čak nijedna štamparija u Beču nije htela da štampa to, zato što je Srpska pravoslavna crkva bila jako uticajna, pa je on to štampao u jednom jermenskom manastiru i onda je to donošeno u Srbiju. Inače, u Srbiji, ne znam koliko znate, u Srbiji Biblija nikad nije ni postojala. To je neka implementacija, da kažem, katoličko zapada, gde su oni sklopili novi i stari zavet. U takvoj formi, na taj način... Malo sad skrećemo s teme, ali da se vratimo mi kaligrafiji. Da kažemo od kada datira kaligrafija. I niste mi rekli kako ćirilica nadahnjuje kaligrafiju. Da li je istina ono što se priča, u stvari, da li je i vaše mišljenje, da je ona najlepša i najzahvalnija za kaligrafe? Pa ja mislim da jeste. Znači, ja nisam neki kaligraf, vi ste mene pogrešno pozvali ovde. Ja se bavim time iz hobija, ali meni se jako dopalo i lepa je vežbica za opuštanje i smirenje od radnog dana. Jel, kad se po ceo dan na internetu, onda kad krenete da crtate ona slova, to onako lepo umiruje. Gledao sam velike majstore kaligrafe, pogotovo u Rusiji, koji čuda prave sa ćirilicom. I smatram da je idealno pismo za kaligrafisanje. Baš je lepo. A po vašem mišljenju neki savet, koja je osnovna tehnika i šta biste savjetovali početnike kaligrafe? Šta je ono što prvo treba da nauče?
Da bi mogli da vladaju posle? Pa prva stvar je da nabave pera. Postoje ta neka paralelna pera, koja paralel pen se zove, koje mogu da kupe danas u prodavnicama koje se bave prodajom opreme za umetnost i slikanje. I to je najlakše sa time da krenu. Naravno, mogu i uzeti neku trsku ili pero pa praviti kao u srednjem veku sve od početka, ali mislim da je to komplikovano za početnike. Najbolje uzeti taj paralel pen i probati. I onda uzmete list papira i krenete sa prosto ravnim crtama, pa kosim crtama, pa polukrugom i vežbate to malo. Onda krenete da prepisujete abecedu, znači jednostavno krenete jedno po jedno slovo da prepisujete, gledate kako su drugi. Ja sam i stavio neki YouTube video, iako se ja time ne bavim, ali sam onako čisto iz igre neke stavio i to mi je neki super gledani video. Očigledno postoji velika potreba, ljudi traže to, a to se jako malo kod nas populariše i bilo bi dobro da vi pozovete neke ozbiljne kaligrafe, ne mene. Jel možemo da kažemo koji su najzanimljiviji kaligrafski ćirilički ispisi po vama? Pa meni je najzanimljivije to pisanje vjaza. Znači ja sad sam došao do toga da se ja igram sa izradom tog vjaza, samo sekund. A to je ova forma gde vrlo je prosto, nađem neki od potpisa na povelji i onda probam da ga prepišem. I onda kasnije probam da napišem nešto svoje u nekoj svojoj ovoj varijanti sa nekom idejom da jednog dana možda to nešto od toga je i uramilo. Tako da bilo bi lepo da ste nam doneli nešto što ste vi pisali, da vidimo. Ja mislim da nisam, samo sekund, jer nisam ja dobar primer, zato kažem, imate mnogo bolje. Ajde na kraju, po vašem mišljenju, da kažemo koji je značaj ćirilice u jačanju i očuvanju našeg identiteta. Svakako smo sigurni da jeste veliki. Pa jeste, naravno, ali mnogo veći nego što ljudi misle. Se ljudi samo bave površnom formom, to je da li ćemo pisati ćirilicom ili latinicom. Znači, vas kao narod razlikuje jezik, pismo i neko kulturno nasleđe. U okviru tog kulturnog nasleđa je vaša istorija, vaši običaji, ono što se vaše povelje i tako dalje. Ako niste u stanju da čitate svoju istoriju, vi ne znate ko ste. Mi stvarno ne znamo ko smo kada pogledamo naš srednji vek i tako dalje. Mislim, malo ljudi zna da je recimo srpski jezik bio zvanični jezik na dvoru Osmanskog carstva, jedan od četiri zvanična jezika. I obično misle da je bila zabranjivana ćirilica za vreme Osmanskog carstva i nije. Evo, ja ću vam doneo jedan, ovo je čitanka. Što sve ne možete nađeti u antikvarnim prodavnicama kod nas. Ovo je čitanka srpskih osnovnih škola za četvrti razred, štampana u Carigradu. Ćirilica. 1899. naravno ćirilicom. To je jedna čitanka za decu osnovnih škola, na koju ja nemam nikakve zamjerke. Kad vi čitate šta unutra piše, ovo je mnogo bolji primjer za srpski jezik nego ono što mi danas imamo u čitankama. I na mom blogu postoji link, ja sam ovo preveo u PDF, pa može da se skine. Ali ono što je interesantno, znači ova knjiga je pisana posle Vukove reforme u delovima Srbije, u delovima Srbije koji su još bili pod Osmanskim carstvom. I onda ovdje, na primjer, na kraju, vrlo interesantno, imate spisak raznih udžbenika, imate gramatiku, imate čitanku, imate poznavanje prirode i tako dalje. Jer mi obično mislimo da je sve počelo od nas, ali evo, vidite, u Osmanskom carstvu je postojalo. E, ali kaže, ovu knjigu možete kupiti u knjižarnici Lazara Krstića, odnosno, da, Lazara Krstića u Carigradu. Tako isto u knjižarnicama u Solunu, Bitolju, Ohridu, Prilepu, Skoplju, Debru, Prizrenu, Prištini, Kosturu i Korči. Kostur i Korča su gradovi u Albaniji danas. Lep primer gde se čitanka koristila i gde je bilo rasprostranjen srpski narod. Tako da poznavanje ćirilice vam pokazuje, je usko vezano sa poznavanjem istorije i razumevanjem gde je sve bio naš narod i zašto sad imamo neke probleme. I lep primer o tome koliko je ćirilica bila zastupljena, koliko je u stvari važna za naš identitet, je li tako? Hvala vam puno. Ovime bi završili. Hvala na gostovanju. Ja se nadam da je ovo bila još jedna zanimljiva emisija o ćiriličkom pismu, o pismenosti u Srbiji, ali i o tome kako ćirilica nadahnjuje neke umetnike. Prijatno i ostanite s programom Studija V.